Vraćam se kući sa večere podružnice sindikata, onako na jedan i polu pijan, i razmišljam kako se postalo mator. Ma ko? Ja. Tako? Kako se izgubilo interesovanje za provod, kako se nekad dobro zezalo, sećate se? Kako mi je seksualni život sa ženom postao jedna rutina najobičnija i ništa drugo. I odlučim da preduzmem korake, da nešto promenim, da uradim nešto perverzno. Razumete, nešto što nikad nisam ni pomislio da ću imati hrabrosti da pomislim da uradim. Ma ko? Ja. Tako? Ja, tako. I to mi da neku energiju. Ja protrčim pored lifta odmah na stepenice, uđem u stan, ne upalim ni svetlo. Ono, dođem do spavaće sobe, čujem damare, otkopčam kaiš, spustim pantalone. Upada mi žena u sobu, pali svetlo i zatiče me golo, kao od majke rođendana na krevetu. Ko? Ja. Tako? Tako. Kako u dugim belim sportskim dokolenicama i sa varjačom u ruci sam se natrtio i prdim u usta stricu iz Trstenika, kom je ispao jezik u snu i stenje, čovek, stenje, a koji je samo došao da nam prepiše kuću na Zlatiboru, jer nema nikoga rođenijeg. A ko? Stric. Tako? Hoće doći vam sad? Evo, svaki čas bi trebalo.